Dobar dan i dobrodošli na naš jedan vinski čas. Nalazimo se u vinskoj kući Kovačević, vinarije Kovačević. Moje ime je Vuk Vuletić i ja sam po zanimanju somelijer. Danas ćemo pričati o vinskim čašama, o pravilnom vinskom servisu, temperaturi serviranja vina, koju mnogome zavisi od sorte i od vina, kompleksnosti vina koja poslužujemo. Ovde, kada pričamo o vinskoj kući Kovačević, vrlo se vodi računa o tome koje vino će biti servirano, u koju čašu, kako bi gosti imali potpuni užitak. Za početak, ispred mene vidite 7 različitih vina, koji od penušavih do suvih belih vina, crvenih vina, preko aromatizovanih vina, i svako od njih ima neku svoju čašu u kojima se najbolje pokazuje, u kojima svoju aromatiku i kompleksnost iskazuje na najlepši mogući način. Da li postoje neke univerzalne čaše za vino? Da, naravno da postoje. Ne bi bila velika razlika ako bismo ovaj Riesling sipali i u ovu čašu umesto ove čaše koju vidite ispred. Ali iz raznih testova, proba koju smo radili, nijanse odlučuju i upravo naspram tih proba koje radimo da bi maksimizirali užitak našeg gostiju, mi smo došli do ovih čaša za ova konkretna vina vinarije Kovačević. Krenut ćemo od penušovih vina, naravno, najbolji aperitiv su penušova vina. Imamo 2 različita penušova vina, stoga imamo i 2 različite čaše. Prvo penušovo vino nam je fresko rosé, penušovo vino rađeno Charmat metodom istom kojom se radi italijanski prosecco, koji je naravno trenutno daleko, daleko poznatiji. Mi radimo fresko rosé od 3 sorte i poslužujemo ga u ovoj čaši. Primećujete da ova čaša nije ona klasična fluta koja je uska i ima jako manji otvor od ove na vrhu, iz razloga što su flute polako izlaze iz upotrebe. Flute su se koristile u prošlosti da bi se videli mekorići vina, da bi gosti mogli doživjeti mekorićima, ali nažalost zbog malog otvora na vrhu čaše to uživanje nije kompletno jer izostaje miris. Primećujete da se vinska čaša uvek drži za nožicu. To je zato da se rukama vino ne bi grejalo jer je jako bitna temperatura na kojoj se ispija. Za penuševa vina kao što je fresco rosé trebalo bi da bude oko 6 stepeni, dok je Brut idealan na 10 stepeni. Riesling i Sauvignon Blanc se preporučuju na 12. Vidimo da čaša za Sauvignon Blanc je za nijansu šira, ali vrlo slična onoj iz koje pijemo Riesling. Opet kažem, razlika ne bi bila velika kada bismo Sauvignon sipali u ovu čašu ili Riesling u ovu, ali te minimalne razlike i ta posvećenost detaljima su ono što nas razlikuje od drugih. Kada smo kod Chardonnay selekcije, ovo je vino koje je napravljeno od sorte grožđa Chardonnay, dolazi nam iz 2015. godine i karakteristično je po tome što je odležalo je u malim drvenim burićima, takozvanim baricima. I njih služimo, kada je u pitanju Chardonnay iz drveta, služimo ga u ove široke čaše za Chardonnay, kako bi sva ta aromatika i sva ta zaokruženost i pregršt aroma došli do izražaja u ovoj širokoj čaši. Imamo, da kažem, perjanicu vinarije Kovačević, to je svakako Aurelius. Aurelius je kupaža Merloa i Cabernet Sauvignona, takođe odležala kao i prethodno vino u malim krastovim burićima, takozvanim baricima. I generalno za crvena vina koje su uglavnom kompleksnije od belih, koristimo čaše koje imaju veći otvor, imaju veću zapreminu, veće telo čaše, kako bi sve arome mogle da se skupe i da se skoncentrišu na vrhu i da dođu do nosa, naših konzumenata, naših potrošača, naših dragih gostiju. Tu je naš dragi Bermec koji poslužujemo u ovoj čaši koja se pokazala najbolje, i ovo je čaša koja je slična oblikom mnogim čašama koje se koriste za razna fortifidovana vina, kasne berbe, tako reći za razna druga dezertna vina. Vidite kako ona takođe, kao i prve dve čaše, u obliku lale, s tim što ima malo veći širi otvor i mnogo manju zapreminu. Kako se pravilno serviraju vina, otkrićemo vam u narednoj emisiji.